ispada da su svi ljenčine i džabolebaroši, ne žele raditi, znači ono pre neki dan na televiziji 200.000 nezaposlenih, a ne pitaju se zašto. Je li moguće da 200.000 Hrvata ovdje u ovoj zemlji su ljenčine pa ne žele raditi? E pa stvarno, mislim da bi trebali malo razmisliti o razlozima zašto ti ljudi ne rade. E, a kad se smanjuje broj nezaposlenih, i to isto je komično što kažu smanjuje se. Pa smanjuje se, otišli ljudi trbuhom za kruhom. E,